Ovog puta pred vama su gumeni medvedići, odlično. Sam ima najveće, a Betty je srednji. Tako se smešno trese. Betty ima tako veselog medvedića. A šta je kod Kurta? Jao, on je dobio bebu. I čini se da mu se ne sviđa što Betty flertuje sa Samom. Prestanite! Jao, moj medved. Izgnječio se. Nema veze, poješću ga takvog. Ukusno. O, Betty, šta radiš? Sad ćete vidjeti. Imam gumenog medveda i Poki štapiće. Stavit ću Poki štapiću medveda. I gledajte, imam punk medveda. Sviđa mi se. Baš moćno izgleda. Okej. Sad ću ga probati. To je sjajno. Betty, kako ti se sviđa moj novi stil? Izgledaš cool. Seme, hajde sad ti. Sam. Na teret ću je dobrati pažnju na mene. Sad ću upucati tvog medveda. Seme, ne mrdaj. Šta? Da, bravo medveda, to, kako sam precizan. Betty je sigurno iznenađena. Kurte, šta si to uradio? Jesi li poludeo? Sad ćeš platiti za ovo. Ovo je bolelo. Znaš, i medveda boli biti bez glave. Hoćeš još jedan metak? Moj jadni medvedić, nisam stigao ni da te probam. Bio si tako dobar, nedostaćeš mi do kraja života. Ukusan. Opa, Oreo, to su moji omiljeni kolači. Blago, Jennifer. Da, a moj kolač je veći. Oho, ne mogu da verujem. Da li sanjam to? Ovo je ogroman Oreo kolač. Ozbiljno? Ja imam najmanji. To nije fair. Okej, imam ideju. Gledajte, imam mleko. Baš je ukusno. Izvlačim slamčicu. Da. A sad je ubacujem u Oreo. Šta radiš? Napumpao sam Oreo kolač i sad je postao veći. Odlično, vreme je da probam. Da, to je pravi užitak. Wow, i ja to želim da uradim. Dakle, popit ću mlijeko, da. A sad ga sipam u Oreo. Hej, zašto ništa nije uspelo? Svo mlijeko se prosulo. Zašto se smijete? Nema veze, već sam smislila drugi način. Preliću Oreo mlijekom, tako je. Da, a sad ću ga probati. Kako je to ukusno. Oreo je tako lijep. Par minuta i više ga nema. Znači sad je moj red. Jedva čekam da probam. To je baš ukusno. Sad ću razbiti svoj kolač. Koristit ću kuglu za kuglanje. Udaram. Ništa ne pomaže. Umorila sam se. Imam još jednu ideju. Uzet ću aparat za gašenje požara. I tegovi. Gotovo. A sada uzimam ledenu dasku. Stavljam komadić kolača, dodajem mlijeko. Uzimam lopatice i mešam sve. A sad ću rasporediti sve po dasci. Da, posle sečem i uvijam sve u ovakve rolne. Odlično. Stavljam u kantu i eto. Napravila sam sladoled od Orea. To je jako ukusno. Oho, hoću ja da probam. Obožavam sladoled. Smrzla sam se. Jennifer, ovo je naša šansa. Hajde da pojedemo njen sladoled. Prelepo. Kakva mala porcija, beba. Oho. Da, ja imam veću porciju. Cool. Wow. Šta? To je sve moje? Ne mogu da verujem. Jao, a vi imate tako male porcije? Baš mi je žao. Pa šta? Ali ja mogu prvo probati svoje nudle.
Uzet ću štapiće i... Ups! Zaglavila sam se! Ovaj sos je baš ukusan. To je to. Nate, sad si ti na redu. Jeste li spremni? Ja planiram da pojedem svu ovu porciju odjednom. Gledajte kakvu lopticu sam napravio. Sad ću razmotati i eto. Fantastično. Rose, sad si ti. Izgledaš odvratno, skloni se od mene. Okej. Vreme je da ja probam svoje divne nudle. A čime da jedem to? Ovim štapićima. Hvala, Nate. Dakle, hajde da počnemo. Ne, štapić se slomio. Dobro, sad ću uzeti malo veće štapiće. Da, sad bih trebalo da uspe. Čini se da nešto radim pogrešno. A šta ako probam na drugi način? Hajde! Ne! O ne, Rose! To je bilo cool! Ljudi, da li vam se svidalo? Gledajte koliko nudla imamo! Sad možemo da ih jedemo! Kakvu malu flašu sam dobila. Oho! A ja imam srednju flašu, wow! To je sve moje! Devojke, jel vidite ovo, nekome se nije baš posrećilo. Daj mi to. Baš te bezobrazne. Dobro, otvaram. I istiskujem. Joj, jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. O da, prelepo. Ja sam završila, sada ti hajde. Okej, sad ću ja probati. Skidam poklopac. A sad ću istisnuti ovaj slatkiš. O da, devojke, ovo je neverovatno ukusno. Bukvalno ne mogu da se zaustavim. Veoma mi se sviđa. Da, cool. Poješću sve do kraja. Eto, mislim da je to sve. Šta? Zalepila sam se. Hajde. Hej, šta je to? O ne, u pomoć. Molim vas. Čekaj, sad ću se uraditi. Treba jače. Ups. Da, malo sam preterala. Sad ću sve popraviti, ne brini. Moj jadna kosa. Valjda je sve u redu. Ali sljedeći put ćeš dobiti od mene. Dobro, razumela sam. Gledajte, sad će biti zabavno. Op! To je bilo moćno, jel da? Okej, sada ti, hajde. Da, konačno. Otvaram i istiskujem. A što? To je baš teško. Moja ruka, kako boli. Hajde. Neću odustati. Tačno. Halo, treba mi vaša pomoć hitno. Da, sad će sigurno sve uspeti. Ćao. Ovamo. Fiksirat ću svoju flašu i možete da je dižete. Hajde. Oho. Da, ja moram samo otvoriti usta. Da. Ovo je baš ukusno. Divno. Ajoj, to je odvratno. Ma dajte. Kakav mališan. Da, kakav lepotan. Wow. Kako velik, super. Tracy, čini se da ti se nije posrećilo. Ma dajte. Kako je zanimljiv. Hajde da skinemo omot. Tako je. Moja igračka je čokoladna. Sad ću je probati. To je jako ukusno. Čekajte. Wow, neverovatno. Unutra je još jedan mališan. Pogledajte kako je sladak.
oduševljena sam. A evo tvoje kućice, mali. Hajde, sedi ovdje i uživaj. Jel ti se sviđa, a? Super! Wow! To je mnogo slatko. O, da. To je divno. O, čekajte, sad je moj red. Dobro, prvo ću skinuti omot. Pogledajte kako lepo izgleda moj labubu. Jedva čekam da ga probam. O, da. To je neverovatno. Oho, šta? I ja imam nešto unutra. Jedva čekam da vidim šta je tamo. Wow, a unutra je veoma slatka i lepa igračka. Hajde brzo da sklonimo svu čokoladu. Poradit ću malo alatima i to je to. Ostalo je par komada čokoladi, ali nema veze. Sad ću ih skloniti uz pomoć pincete. Eto. Wow, pogledajte kakvog lepotana imam. Sad ću ga okačiti na svoj ranac. Da, eto, izgleda baš dobro. A sada mogu pojesti čokoladu. Super, a Jennifer, hajde nastavi. Dobro, vrlo rado. Hajde brzo da vidimo šta je to tako zanimljivo kod mene. Aha, skidam omot i... O, neverovatno, kako velika čokoladna igračka. Jedva čekam da probam. Da, jako slatko. Znate šta, treba će mi palica. Bam, bam, bam. Baš me zanima šta je unutra. To vidimo. Wow, pogledajte, devojke. Kako je divan. Jako želim da ga pomazim. Da, jo. Jo, zašto je besan? Ujeo me za prst. Šta, ozbiljno? O, ne, ali to je bio moj labubu. Bežimo odavde. U pomoć. Vija nas. U pomoć. A sad ste dobili Malteser s bombone. Stacy ima ogromnu porciju, čak i preveliku, ali ona sigurno ne želi da deli. Martin ima srednju kanticu sa bombonama, a Jill je dobila najmanju kantu. Martin ne može. To je sve samo za mene. O, da, ove bombone su prelepe. Martin, hoćeš mi dati svoje bombone? Imala sam tako malo. Kako da ne? Ti sa mnom nisi delila. Tako da ću sve da pojedem sam. Bez tvoje pomoći, Jill. O, da. Ove bombone su super. Znate šta, došla mi ideja. Preliću mlekom svoje bombone. Da, tako je. O, to je odlična kombinacija. Ovo podsjeća na cornflakes. Najbolji doručak. A ostatak hoću da sipam direktno u usta. Eto, sve sam pojeo. Ali jede mi se još. Mogu ukrasti malo od Stacy. Malo sutra, Martine. Ja ću sve da budem sama. A meni tvoja pomoć sigurno ne treba. O ne, sad će se sve srušiti. Mamice. Odakle mogu uzeti bombonu da se sve ne sruši? A šta ako ja to uradim brzo? O ne! To je bila loša ideja. O, Jill, to je dobra prilika da probamo. Šta to radite? Moram se ubrzati dok sve niste pojeli. O, ona ima još. Šta radite? Ne, to su moje bombone. Prestanite. Da vidimo. Ovog puta imate kolu. Tačnije žele kolu. A Martin ima ogromnu flašu kole. Ona se tako smešno trese, pogledajte. A Jill je dobila srednju flašu. Obične, ali nije ni to loše. Dakle, Stacy počinje. Ona je dobila najmanje. Vrlo rado. Sad ću probati. O, kako je to ukusno. Fantastično. Jo, flaša mi izletela iz usta. Ups, i udarila je Martinovu flašu.
Pazi malo, Stacy, za malo da oboriš moju flašu. Izvinjavam se, slučajno sam. Hajde već brže jedi. Hoću ja da probam svoju flašu. Stani! Zapravo ja sam sljedeća. Dođi kod mene, moja kolica, sad ću te probati. O, da? Šta može biti ukusnije? Hoću da pojedem sve do kraja. Eto, to nije bilo teško. Ups, samo nisam stigla da sažvačem i sad se ja tresem kao flaša. Martine, hvala što si me zaustavio. Konačno, sad je mu red. Ja sam tako gladan. Poješću sve do kraja, ali neću nigde da žurim. O, ne, šta se dešava? Ja sam tako jako zaljuljao flašu da se ona sada trese na sve strane. Joj. Oho, flaša sigurno ne želi da je jedu. Ona se brani od svih vas. Brže hvataj, Martine. Ne mogu. Sad ćemo ti pomoći. Uspeli smo. A sada navalite. Čekajte, a vi zašto jedete? Ovo je moje kola. Marš odavde. Prelepo. A mi to nećemo tek tako ostaviti. Predlažem da uzmemo svoje. Podržavam. Daj nam. Obožavam žele i obožavam kolu. A zajedno to je duplo zadovoljstvo. Najbolji desert na svetu. Super. Pošto su svi odlučili da uzmu sebi popače, onda se ništa ne može učiniti. Samo što se Martin malo razočarao. Ali što da ti radim, trebao si brže da žvačeš. Vidi, Stacy je spremna da podeli sa tobom. Dobro, uzmi. Samo nemoj da plačeš. O da, baš ti hvala. A ovog puta ste dobili čokoladnu pastu sa ukusom KitKata. Ovako nešto sigurno nikada niste jeli. Stacy ima ogromnu porciju paste, Martin ima srednju, a Jill je opet dobila malu porciju. A Jill, možeš početi. Hajde, reci nam kako ti se dopada. Ok, sad ću probati. Da, to je super. Ništa ukusnije nisam jela. A ja ću da jedem kineskim štapićima. I jedva čekam da probam. Šta je ovo? Nešto neće. Ja nisam mislio da je to tako teško. Eto, sad mi se svi smeju. Šta da radim? Tačno. Mogu da namotam nudle na štapiće. Tako je. Gledajte. Sada imam ogromnu čokoladnu loptu testenine. To je baš ono što mi treba. Jako ukusno. Hej, skloni svoje ruke. To je samo moje. Znaš šta? Ipak mogu da ti dam nešto. Izvoli. Ti misliš da je ovo smešno? Pa nije. Ma daj, to je zaista bilo smešno. Okej, ne ometajte me. Ja uživam. Fantastično. Da, ti jedeš tako privlačno. Ali sad si sav u čokoladi. Što? Zaista? Hvala što ste mi rekli. Sad ću sve da obrišem. Kako je sad? Jesam čist? Pa skoro. Dobro, sad je red. Moje pasta izgleda tako ukusno. Jedva čekam da probam. Prelepo. Drugari, da li mi zavidite? Tako je, znam da mi zavidite. Ali ja sa vama ne želim da delim. Ješću sve sama. Divno. Ja sam u slatkom raju. Ja znam kako da naučimo pameti pohlepnu Stacy. Jill, hajde da rastopimo njenu pastu fenom. Da vidimo šta će onda da radi. Hej, Jill, šta to radiš? Halo, imamo drugi plan. Da, tačno, izvini, malo sam se zanela. Da, hajde da je naučimo pameti. Kako ukusno. Čekajte, šta? Šta se dešava? Ne! Moja pasta se pretvorila u čokoladnu supu. Šta ste uradili? Koji ste vi, prijatelji? U stvari, znate šta? Došla mi ideja. Sad ću da prevrnem kantu i sva čokolada će se prosuti na vas. Ups! Ali sada svi mogu da probaju čokoladu. Da, to ja zovem sladak život. Prestanite, dajte meni malo. Wow, Kim, pa ti imaš ogromnog gumenog medveda.
Kako ćeš sve to sama da pojedeš? Melisa ima srednje gumenog medu, cool. A ko je dobio najmanje? O, Nate, nemaš sreće, jadan. Dobro, a vreme je da probate. Nate počinje. Hej, devojke, prestanite da buljete i da se smijete. Ali za to ja ću prvi da probam. O, da. To je jako ukusno. Znao sam. Baš sam brzo sve pojeo. I da mi se još. Melisa, daj meni malo svog mede. Bare malo. Kako da ne? Nate, to je samo za mene. Skloni ruke. Dakle, ja želim da ga isečem na male komadiće. Sad ću to brzo uraditi. Aha, tako je. A sada ovako. Super, sad će mi biti mnogo udobnije da ga jedem. A vreme je da probam. Pogledajte kako se zabavno trese. Nate, bio si u pravu. To je jako ukusno. Ne mogu više da gledam to. Hej, Nate, kakav je to bezobrazluk? Zar sam ti dozvolila? Ne može. Imam viljušku. Krašću malo žele od Melise sa dugačkom viljuškom. Da, uspeo sam. Nate, sve sam videla. Ponavljam ti još jednom, to je moje. Zaboravio sam da je Kim dobila najvećih medu. Hej, Nate, ostavi me na miru, to je moje žele. Šta radiš? Sad ćeš da slomiš mog medu, prestani! Daj mi medu, moram da probam. Daj mi! O ne, njegova glava! Daj mi još, nemoj biti cicija. Oho, Nate uopšte ne želi da odustane, njemu treba više i više. A vi ste rasturili celog medveda, a Kim nije probala ni pače. Sad ću to uraditi. O da, to je jako ukusno. Dobro, prijatelji, navalite. Hvala.